Poznato je, gospodine Spasiću, da se naša republika i građani Srbije suočavaju sa nizom problema. Finansijske poteškoće su velike i upravo iz tog problema proizilazi drugi problem da nisu ljudi u mogućnosti da redovno izmiruju svoje obaveze, uopšte kada kažem reči o komunalijama, tako i prema utrošku električne energije. Međutim, to ne opravdava ljude da se plaća struja. Obaveze se moraju izmirivati, ali da bi se našao jedan kompromis, jedno povoljno rešenje, distribucija sa svoje strane uvela niz mera da olakša ljudima da izmiruju svoje obaveze. Kako je ovde u Babušnici? Pa Babušnice ništa ne razlikuje u odnosu na ostalih sredina što se tiče plaćanja struje. Ovde ima redovnih i neredovnih platiša. Država je više puta izlazila u susret građanima da je omogući ili da stvori priliku da se plaća na određene rate, kao je evo i sada zadnji put. Međutim, mislim da građani nisu dovoljno prepoznali jednu lepu poruku da se oslobode dela obaveza koje imaju prema nama. Mi mislim da nisu svesni, sada će da dožive neku neprijatnost, zato je da, jer za mene je struja roba i da imamo normalno nalog da taj potrošače koje ne izmiravaju obavezu mora da im uskratimo isporuku električne energije. Svi su oni dobili već obaveštenja, čuju šta mediji prenosi, pa evo u ovom slučaju i vaš. I oni koji nisu potpisali sporazum ili su ga potpisali, a ne poštuju ga već evo drugi mesec, bit će isključeni za naredni nekoliko dana. Dakle, tu se radilo o uslovnom sporazumu, je li tako? Uslovni sporazum je, sporazum definiše da vam se otpisuje određena kamata, zavisno od veličine vašeg duga, ta kamata se otpisuje ako uredno izmirite preostali deo koji istopira se kamata od momenta kada se potpiše, ukoliko predviđene rate da li su 3, 6, 9 ili 12, kakvi mi sporazum imamo, budete izmirili to što predviđe tom sporazum. Onaj ko ne izmiri te rate ne može da očekuje da će da dobije kamat, da mu se otpiše kamat. Da li imate možda i numerički podatak koliko ukupna dugovanja su ovde kod vas u vašoj distribuciji? Imamo prvo da kaže da postoje domaćinstva i postoje virmanci. Ovi što se tiče domaćinstva, mi imamo oko 7200 potrošača. Od 7200 potrošača, 287 tačno su potpisali taj sporazum, a današnjim danom 23 jednostavno ga ne poštuju uopšte. Jedni delimično, a negde 50% poštuju za sada. Da li će da moći da izdrže dalje te rate da plaćaju, to ne bih znao. Ja bih opet pozvao da izdrže, jer ima tu jedan problem koji ja uviđam ovde, pošto znamo dosta naše potrošače, građane i tako dalje, to je problem u porodici. Nije stvar da nemaju pare. To odgovorno tvrdim da je više problem da ne može da se roditelj usaglasi sa decom ili sa braćom ko da plaća struju. Znači, kada ih isključimo, oni odmah imaju pare. Mislim, to je evidentno ovde i u ostalom mi znamo da u projekciji svi petorici, svi pet primaju platu, a ne može da plate. Kad ih isključimo, onda smo mi loši, a pare dođu. I opet šteta da se gubi ovo uslovno pravo na otpis kamate. Tako, da se gubi pravo na otpis kamate, koja nije mala. Recimo, tu ima ljudi koji im se otpisuje 10, 20, 30 hiljada, čak i više i tako dalje. U drugom delu gde su virmanci, ja nemam tu velikih problem, tu su samo par firme koja su, ili preduzeća manja, koja su potpisala taj sporazum, ili samostalnih trgovinskih radnji, koji za sada solidno, da kažem, poštuju taj sporazum. Ja i tu apelujem da ispoštuju, da ne bi bili isključeni normalno. I manje je tu vrednost, samo imamo jednog potrošača za oko milion, ostali su sve oko 200-300 hiljade, za njih to nije mnogo, nije velika cifra jer troše malo više, recimo računi su im 50 hiljade, 70, mesečno govorim. Kod domaćinstava, da li imate, koji je to najveći možda iznos koji se duguje? Imamo, znači svi veći dužnici preko 200 hiljada su s naše strane utuženi, mi imamo od 50 do 100 hiljada imamo 112 potrošača. To se naravno menja svaki mesec. Mi imamo tabele koje o tome govore, nekada to padne ili se poveća. Od 100 hiljada imamo 34, preko 100 hiljada 34. Od 34 potrošača 20 nešto su već utuženi, od tih 20 nešto su 8 već presuđeni i sledi im popis imovine.
I to su sve na teritoriji, u samoj Babušnici se zove. Da li se do kraja ipak stvar izvede kada sud donese odluku? S obzirom da su ovo jako osetljiva pitanja. Pa ona jesu osetljiva, međutim da se razumemo, svaka roba, ja struju i dalje svojom robom, mora da se plati. U ovim predmetima koji sam pomenuo, sada će ići popis određenih stvari, imovine pa i kuće, što smatram da je to normalno, ne razumem. Da li treba mi da nemamo uslova da održimo sistem, da bi neko ko ima uslova neće da plati struju, a oni redovni potrošači, to sam zaboravio da vam kažem, imamo od 7200 potrošača u domaćinstvu, imamo 4 nešto hiljade urednih potrošača, imamo u preplatu 2622 potrošača. Pa zar oni treba da pate zbog toga što neko neće? Ja razumijem, ko nema baš, pa te privilegije, ajde da im se oprosti, ali postoje neki koji imaju, a očekuju neku privilegiju društva da i time ugrožavaju urede potrošača. Tako da, i opet, evo treći put apelujem da shvate da struja mora, jer niko, posle 2 minuta kada nestane struja u bilo kom naselju, odmah počnu da zovu i pitaju, mi ne možda funkcionišu, pa nemo, a struja, ja ne donosim odluku o ceni struje, niti učestvujem, neko me neko pita u krajnjem, ali struja je jeftina stvar za mene. Ako možete da ne radite nigde i da pušite 3-4 hiljade cigarete, mesečno potrošite nova za to, ali da možete 2 hiljade za struju mesečno. Skoro možda funkcionišete. Hvala. Hvala.